U ovoj epizodi transformacije imamo najtraženijeg gosta, moju sestru. Posvetili smo mjesec dana svakodnevnog treniranja i postigli smo neverovatne rezultate. Ovo je bilo jako traumatično. Cijel ovaj serijal transformacije prvo snimam zato što mi je zabavno. Drugo zato što možda nekoga inspirišem i kada sam čuo da sam inspirisao Jecu, znao sam da moramo nešto ozbiljno da uradimo. Plan je bio da odradimo mjesec dana transformacije. Yeah, buddy! Ja imam za cilj da se za ovih mjesec dana spustim ispod 110 kg, što sam zadnji put imao u srednjoj školi, a Jeca da smrša 10 kg. Pitanje je da li ćemo uspjeti ili ne. Tako da, dobrodošli u najnoviju epizodu Transformacije. Prvih nedelju dana nisam ni snimao. Jeca nije bila sigurna kako će joj ići, a i dogovor je bio da ćemo izbaciti samo ako budemo imali neke rezultate. I u tih prvih nedelju dana nam je toliko dobro išlo. Jeca je nadmašila sva moja očekivanja, trenirala je više nego što je trebala i imala je savršenu ishranu. Čak je i mene motivisala da se trudim još više. Počeo sam sa 117 kg i dogurao sam do 113. Plesali smo, igrali tenis. Jeca od toga da imala veliki strah da se učlani u teretanu je došla do toga da je postala gym rat. Pomerala je svoje granice i time je mene inspirisala da uradim isto. Skoro sam počeo da se bavim trčanjem i bilo je vrijeme da prvi put otrčim 5 km. Znači, ovo je kraj mog trčanja. Trčim već 40 minuta. U životu nisam trčao 40 minuta, toliko se dobro osjećam. Znači, sad želim da trčim sprint ovih zadnjih 500 metara. Znači, nemoj da zamislim šta će biti za mjesec, dva, ako je sada ovako dobro. Ljudim skroz u kondiciju, koliko će mi tek onda biti dobro. Ovo je bilo najbolje trčanje ikada, toliko se dobro osjećam. Skoro 6 km. 5,76. Zato sam iskontao zašto ljudi vole da trče tako dugo. Posle pola sata trčanja tek krene da bude dobro. Znači, meni zadnjih 10 minuta sam se osjećao odlično. Čak ste da trčim i brže, ali ako ja neđe trčim brže, onda ne umrem, razumeš? Sve u svemu, prva nedelja je bila super. Oboje smo imali odličan napredak, ali to ne znači da kasnije nismo naišli na neke probleme. Opet smo se ohrabrili i odlučili da dokumentujemo ovaj proces. Treniramo ja i Jeca. Ona je uspjela da dogura njen puls na 100. 158. 158, meni je inače oko 90, sad ću ja prvo nabijem na 160 koji Jeca drži. Ajde be, ja šetam on. 145. Šmalo. Znači, šmalo. Ja sam na 156. 155. 150. Ne mogu. Kako ti možda diš da pričaš, Bog? 157. Koliko ti sad treniraš sad više od mene? Jao, meni fali još 6%. Što to radi? Pre-workout, znači ono, ko da si... Daje ti energije, ako ne imaš energije, imaš energije? Šta viš koliko sam procenata? Realno, 175. 172. Sad nije tako impresivno kad si tako ladilo, bre. Trenutno je pola 7, ja i Jeca nismo radili ni jedan trening, još uvijek gledamo seriju. Ali uradit ćemo. Ajde, puštaj. Ja znam da to ćemo. Bože, gledaj koliko sam se ja oznojio, Jeca. Dej do novo, son. Sića za moj biril, pogledaj to. Prestigla mi Jeca, imam još neki 20%. Cepam bajs. Evo, meni ja sam na 87%. Jeca je stigla do 101 čak. Kad spominjam procente, ostalo mi nekih 10%. 10-15% do danas kalorija. Ne mogu, znači nije volje, nije motivacije. Ne veze, neki drugi dan će uspjeti. Danas stvarno ne mogu. Danas nije moj dan. Čisti, sine moj! Ko će da nosi prekmet? Ko će da nosi kukuruz? Ko će da cepa drva, daj gas! Brže, brže, ne toliko baš! Ko će da nosi ogrev, ajde! Ko će da nosi ogrev? Ko će da cepa drva? Ko će da nosi kukuruz? Ne poznaju me, sine moj! Čisti, sine moj! Dobar jutro i pozdrav iz betonske džungle. Juče sam baš pokušao da snimim sebe kako trčim u slow motionu jer mislim da nemam najbolju formu, mislim da previše unapred
koračam, ne znam da li dobro nagazim se nogom, bla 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 bla. I vjerujem da puno ljudi dobro trči, da će mi sad puno ljudi pisati u komentarima. I ja sam sam gledao puno klipova o formi kako treba strči, ali znači nije to toliko jednostavno da sve ti kreneš samo to da radiš tako. Znači, treba neki trener, neko ko može da nauči da to uradiš. Mogu ja gledati Đoković kogu god hoću, neću nikad igrati dobro tenis. Čekali smo kraj dana, idemo u teretanu. Ubijemo razum. I kalorije. Umjesto da smo radili trening odmah. Mi smo se ceo dan mučili i odlagali taj trening, razmišljali kako trebamo imati trening. I dva puta smo se mučili bez veze. Sutra idemo odmah ujutru. Koliko god da nam se ne trenira, odmah ćemo da istreniramo ujutru. Jedno mučenje, ne ovako dva mučenja. Znači na svu muku što mi se ne trenira i sve, ja zaboravim slušalice. Znači nemam ni pre-workout, ni volju, ni muziku. Znači će mi ovo biti najgori trening u životu. Drugi dan zaredno kako me jeca vodi u kalorijama. Definitivno se više trudi. I didn't know her son. Let me see. Yeah! A što već? Da vidim koliko si trenira. Let me see! Ja imam 1312, koliko ti imaš? Čekaj. Ti imaš 1310? Šta, vodim te za dve kalorije? Ne. 1401. Sam prešla? Sad sam tri kalorije uradila. They don't know me son. Moram presjeti da kukam ovaj klip, već nemoj smisla. Danas je bilo brdo obaveza, radio sam. Da ne snijem ovaj klip, da ne radim ovo s jecom, danas bi napio pauzu, znaš kako. Uglavnom, radio, montirao cijel dan, što najgore nisam sve ni završio. Imam još 70%. Ona 70% energije istreniram u jednom treningu. Ovo je bilo jako traumatično. Double rainbow all the way across the sky. Ali će, ovo će biti jec teško, ovo će biti najteži. Ja sam izgleda juče bio najteži trening, danas će biti najteži trening. 900 kalorija na jedan treningu. I hoću spavam u 9, sad je 8:05. Znači za 55 minuta otići u teretanu, istrenirati i doći kući, istuširati se i zaspati. Kako, brate? Šta znam? Sićam. Who's gonna carry the boats? And the logs! Disgusting. Vidi se koliko je mokra. Eww! Tipa nema nijedan deo majice koji nije. 80 minuta, ali smo uspjeli. Za današnji trening ne sam se dostanio za kraj dana. Opametio sam se, malo šetam, odmaram od posla. Ne mogu, ono juče je bilo, juče je bilo strašno. Odemo u Mac i naručimo tri obroka. Nećemo jesti! Ubijemo se, ajde. Ješćemo samo gains. Oh! Sad dok se upade, si joj sad, oh, idemo na trenera, jeca pre 3 sekunde, tužna sam. Gladna, umorna, ne mogu više. Zadnjih 5 dana smo, nemam snagi, ne mogu da se zadnji dan. Ti si, i juče si se rekao, on mi nagri za sada, aj ovaj još gori nego juče. Dobro, ja sam danas malo šetao, ja sam na 50%. 34 sam, aaa. Dobro, aj, nije strašno, ti uvijek me prestigneš na kraju. Što više razmišljamo, bit će nam teže. Jest, to što sam pričao, ne, dva put se mučiš. Aj, Guca, budi naš personal trener, muči nas. Ne mogu. Nisi kad ovaj ti ja idem po snegu snagom. Idem po smoki ispunjenju. Čim imam u teretanu, on će uzeti snegs i sladoled. Izašli smo ispred zgrade, tri koraka smo otišli, mene ovdje sa strane počelo da boli. Kičma šta? Ono što kad trčiš puno pa te boli. Aha. Ja kao, damn, brate, kad pre, napravili smo tri koraka. Znači, dok se gladan i umoran, ne mogu. Ovo snijem da bi ubacio neki budući video. Jedan dan kad budemo smršali, kad se budemo leti i pentrali na neku planinu, sam to delo je nemoguće. Sad će onako da presječem i bit će kada mi na planini kao moguće. Nemoguće! Svega mi nemoguće! Ja ću sutra dusiti, ne mogu. Ja možda moram u godinu dana.
njima prank, u ovoj terzani su radili prank, da su odla te ga zalijepili sa super lijepom. Lašeš. Probaj da pomeriš. Ovo je 40. Kako možeš da pomeriš? Ne, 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 šta si uradila? Šta šta da, što moći vraći? Samo predali. Sam prste. Okej, okay. Respekt. Damn, bro. Nemoj više ovo, molim te. Jezu, nisam malo. Što ti dižeš dva? Možda mogu da uradim bajsa, krom. Nemoj, nemoj, nemoj. Skoliko možeš da uradiš najviše toga? Ovo se zove ego lifting. Znači, dižeš nepravilno, ali kao podigo si. Ne, siću, siću. Nemoj dva, aj jedan samo. Ne, samo ću jedan. Aj, spusti, spusti malo. Ovako je malo fal da mi zamaknem i ispadnem da u staklo. Ne, možeš. Ne, ne, ne. Ti, tu vidiš. Čito, brate, ne budu da se zaletim. Ja moram da kažem da mi je ovo omljeni trening do sada. Sve mi ispričam šta se desilo. Pa da li da kažem ime? Jako je funny. Bio je pevač u teretani koji je peva narodnu muziku. Jo, vidi, vidi. I sad mi stojimo i kaže Čićo, ajde se hajpem uz njegovu muziku. I on stoji 2 metra od nas. Čićo, diš mu tegove i pevamo. Narodna muzika! Ostalo je i meni i jeci 2% da istreniramo. 18 kalorija. Misliš da ovo nešto radi? Sigurno. Ako se jako skocentišemo. Moji nokti me zbunjuju, bravo. Šta lupaš? Ne mogu, glup sam! Tuče se s hladom za kalorije. Tuče se s hladom za kalorije. Ne, mislim už telefon. Dobro jutro, dobro jutro. Konačno su mi se oporavile noge, mogu se vratiti na trčanje. Moram da dam sve od sebe. Iako sam jako uzbuđen zbog trčanja, mislim da sam možda napravio jednu veliku grešku. Jednu veliku, dlakavu, krakatu grešku. Ćemo trčimo? Pađi, budi dobar. On je dobar, uvek me prati, tako da ne bi trebalo da bude problema. Nemoj da se istrčiš odmah. Brate, ne ide mi nešto danas. Točno sam 10 minuta, ali ono, na silu moram napraviti malu pauzu. I onda ću da nastavim. Brate, ono, 6 sati je ovako i vruće, brate. Znači moram u 4 dana trčim, brate. Ja sam uvijek bio fuzon kao, znaš, oni life guru likovi. Ustani u 5, to je, znaš, uspešni ljudi, ovo, ono. Gaj će da ustavim u 5, zašto je vruće napad. Pogledaj kako se zovem ko prasi, brate. Polude je mrak, vrati, sam juri neki kerove. Ovo je sad na duge staze trenirani. U jedan trenutku će me krenuti. Na meni je samo da treniram redovno, a rezultati će doći kada budu došli, nije ni bitno. Samo redovno treniranje. Završio sam skoro pola kruga, jeca dir je ustao, tako da dobro mi ide. Ovo kao video o mršavljenju, ja samo pokazujem trening. I trening je bitan, to je ono 100% moraš se daš za trening, a isto tako 100% moraš se daš za ishranu. Good team. Dosta basic hrana. Kiseli krasnaci nema puno kalorija, paradajz nema puno kalorija, piletina nema puno kalorija, tortilja malo ima, ali pomaže se najdeš, ali nije nerealno puno. Dio novo sam, dio novo sam. Kada ćeš paradajze? Neću dat, smiri se. Naš najveći neprijatelj, stepenica za teretane. Pre treninga se mora popet 4 sprata. To uradiš po treninga dok se popiš. To je zagrijevanje. Moram se suprostavimo, brate, strahu našem. Ovo je noćna mora u mašini. Hikes. Jece, ja proveramo naše buduće naočare za hajkovanje. Kako da gledaš kroz portal neki? Damn, bro. Ali ništa ne vidi kao moje oko, brate. Krasti skinčion, da skinčion, konje krasti. I ubedljivo najkasniji trening koji smo odradili, završili smo u 10:30. Još na sve to smo večerali slano. I dalje smo u deficitu velikom, ali opet imamo osjećaj sutra imati mnogo više na vagi. Samo zbog toga, zbog te vode koja će mi se nakupiti u telu. Najao se slano, kao nešto zbog pritiska, nisam razmišljao. I eto mi sam. Što se tiče kilaže, znači rekao sam da sam počeo 117 i uspio sam se spustim na 110,8, tako sam bio blizu da odem ispod 110 i zabrljao sam i vratio se na 112,8. Međutim, Jeca ništa nije zezla i njena kilaža je sve išla po planu.
Evo ću sam trčanje. Imam još 50% kalorija za danas, rekao ajde istrčim. Znači, hvata me grč u stomaku. Znači, ljudi, ja ću morati neki žbun dodajem. Ja moram za gocu dođe po mene. Ja ne mogu otići kući peške. Ako blago šetam, malo mi je boje za stomak. Snijem za YouTube. Evo, pozdrav. Kad biš znao šta snijem. Znači ne mogu bukvalno, imam 30 godina da se usrem pored nekih kontejnjera tu. Oj. Djeca došla kući, trči, voz WC ide. Znam se da izašla iz WC, ali? Jes, izašla. Dobre. Daj gas, sad je šta voziš 40 na sat? Ja, usaću se. Morala je biti crvena na semaforu, jao bre. Joj. Jao, grč. Znači, usat ću se, majke. Jao, još jedan crven. Mogla se proći ko se ovo crven. Nije. Ej, zelene. Joj, došao novi nalet. Joj, ovo gore nego on kad sam bil na Islandu, bret. Jao, lift. Sam jasno, nisam stigao da skinem patike. Zadnjih sata ja sam probao na WC šolji, sad je 11 sati. Ja moram da izgubim još 300 kalorija. Smislio sam plan, trčat ću oko zgrade u krug. I ako mi treba u WC, mogu da utrčim u zgradu i to je to. Neće mene prolaz zaustaviti ljudi, neće. Ja sam izašao napolje, bilo je plavo nebo i odjednom, znači neka prašinčina i vetar u oči mi uletelo. Kao neki pesak da je. Išibalo mi oči, brate, oslepeo se. Znači ljudi, ovo nije ubrzan snimak, ovako se brzo kreće oblak. Njim ja na trčanje. Ne slučajno. Da ne moje prašine, otišao bi nego ulazi mi. Znači evo, kroz naočara mi je ušla prašina u oči, ja ne... Ko da je neko staklo, brate. A nije treba da bude munja ispred mene? Tamo je bilo, treba vamo da bude, tako? Gde treba vamo da bude? Da. Ne, ali pustam ja pa će mi ispred. Ne znam da li je to, ali zajedno da imam. Brutalno je. Ajde da provarim još jedan da li je to. Bro, još znaš neki drop ubacim neki edit. Evo ga, prvi kilometar, vole se raspada, nije ispustio 10 reči. Znači, gledam tamo. 5 minuta i 30 sekundi, prvi kilometar. Gdje?
Evo sad smo na 2 km, sad nam vetar duva u nas, meni se vraća prastina i cottage cheese. Who's gonna carry the boats? And the logs! 2.6. Meni je sad tamo krenuo, probio sam prastinu nazad, super mi ide. Super nam ide, zadnjih par metara ćemo sprint. Nema stajanja. My bro dead. 25.30, dobri smo brat. Lako se bližimo kraju. Da li će uspjeti da se spustim ispod tih 110 kila, sad ćemo da vidimo. Još bukvalno 2 dana. Uglavnom kad trčim, trčim isto rutu. Pa sam danas odlučio malo da promenim okruženje. Malo me zezza lijevo koleno, valjda neće biti problema ujutro. Iako radim dobro zagrevanje i znam da radim vežbe za ojačavanje kolena, opet siguran sam da mi je forma loša i zato me ratno zezaju zglobovi. To je samo koleno lijevo. Tako da sam našao trenera za trčanje, to verovatno neće biti u ovom videu, ali moram da popravim svoju formu. Idemo, prvi kilometar, evo ga drugi kilometar. Au, kuda sada, bre? Evo, javio se Dunavu. Evo, krećem se nazad. Mislim će da ostati do očeta. I ovih tri, pošto sam otrčao, trčao jako sporo. Mislim, mogao bi da istrčim pet i mogao bi da se isforsiram, ali znam da u trčanju treba imati puno strpljenja. A i tamo malo da šetam, da uživam u pogledu. Već sljedeći dan sam oborio svoj rekord u brzini na 5 km i u teretani uradio najviše zgibova. Ne deluje impresivno, ali pre nisam mogao ni jedan da uradim. I za zadnji dan smo odlučili da odšetamo ceo Savski kej u Novom Beogradu kako bi proslavili to što je Jeca izgubila 10 kg. A što se tiče mog cilja... Kako treba? Ja, Jeca se pakuje. Kao da je pre mjesec dana došlo. Uspeli smo. Jeca skinula 10 kila. Ja nisam ispod 110, ali jako sam blizu i... We did it! Tako je happy, ali tako je tužno. Ne znam zašto je tužno. Zašto se nećemo vidjeti mjesec dana. Mjesec dana smo živjeli zajedno, sad se nećemo vidjeti mjesec dana. Znači... Nemam. Kako to tako? Se sljedeći put kad te budem vidio, imat ćeš još 10 kila manje. Damn, bro. Najsmešnije toga što ja i Jeca i dalje možemo da pratimo jednim drugome krugove ko koliko trenira. Ko će prvi da posustane? Uradite ono što Mr. Beast radi s onim ligom, popišete ugovor. Ako jedan dan neko propusti kao te kalorije, kao se taj krug, mora tetovira ime ovog drugog na sebi. To je Mr. Beast uradio. Kjera ti neće da se tetoviraš? Ali ja neću prvo odustati. Skontao sam Jecu da ja i ti sad idemo, da idemo ka istem cilju na različitim putima. Jeca me oduševila sa svojim uspehom. Možda sam bio malo nesiguran kako će ona imati motivacija da trenira sama, ali onda se desilo ovo. Ona je ladno trenirala 415 minuta, to je 7 sati. To čak nisam ja uspeo i još i potrošao u tom danu 3200 kalorija. To je bio prvi dan kad se razdvojili. Tako da Jeca očigledno zna što radi i očekuje vas ozbiljna transformacija. Siguran sam da će ona izbacivati klipove na njenom kanalu, tako da bacite sub na njega.